malo je specifična situacija, danas je i badnji dan i eto i voditelj je ovako, eto nažalost, kao da me neko ureknuo danas, vidiš kako sam savi natečen i to, ali dobro, šta je tu je. Reci mi Beboni, za početak kako si? Dobro sam, Filipe, odlično. Malo samo otvori tu pancirku tvoju da bubica dođe do izražaja. Tu je bubica, odlično. Jesi zaista dobro ili to onako, kažeš, pro forme? Dobro sam, bre, što mi fali, viš da sam dobro. Ja bih volio da čujem od tebe, naravno prvenstveno, vezano za Zolu i Miljanu. Nisam te čuo jučer nakon onih klipova, nisi baš bio, si opet onako kao i uvijek za crnim stolom siromašan što se tiče nekih izlaganja i odgovora na tu temu. Šta ti misliš, šta se trenutno dešava između Zole i Miljane? Kakav je njihov odnos, kako se oni osjećaju? Šta se tu dešava? Da li se tu neki inat tera tebi? Da li je tu zaista ljubav? Da li je tu reality? O čemu se tu radi? Onako ti iz svoje prizme, onako mi reci kako ti gledaš na sve to. A ne, rekao sam da to ne bi ni komentarisao, ne bi pričao ništa o tome, tako da... Sve što bi rekao suvišno je, tako da vidjet ćemo šta se dešava još. Mislim da je tu i inat i... Mislim, ne inat prema meni, nego... A ne znam ni šta bi rekao za to, tako da... A dobro, ti si igra, ovdje... Zolina igra. A Miljanina? Pa i ona pristaje na to čim i ona tamo gdje je. Dobro, ne možeš da te ne zanima i da ne želiš komentirati situaciju u kojoj se nalazi žena koju ti kažeš da voliš najviše na svijetu i zbog koje si ti uradio sve što jesi i osoba na kraju krajeva zbog koje ti kažeš da si ovdje. Pa baš zato neću ni da komentarišem, sve što bi ja rekao poslije bilo bi to. A ne znam da te možda pitam ostalo, pa za... Ne znam šta bi ti rekao drugo, tako da smatram da se Zola igra, smatram da Miljana isto pristala na to. Sad, misliš li da Miljana tera tebi neki... Realitija, pa nema razloga mi tera inat, ne znam šta. Pa možda da te želi tim odnosom sa Zolom promijeniti, ali vidimo da si ti znatno promijenio svoje ponašanje. Nije više da govoriš da želiš ići kući, da bježiš, da plačeš, da tuguješ, družiš se za drugarima, ponašaš se nekako malo drugačije, kad su neka slavlja ili veselja, ti pjevaš, sretan si, plešeš, oko tebe su često i žene. Tako mi je napolje. Oko mene su uvijek žene. Pa da li postoji mogućnost da te zaintrigira, barem u nekom smislu, neka druga žena u ovoj kući osim Miljana? Ne postoji, to sam rekao više puta, tako da ne postoji da me zaintrigira. Znamo da si prošle godine sa nekim djevojkama, nakon odnosa sa Miljanom, odnosno kad je Miljana bila u odnosu sa Zolom, da je se družio sa nekim djevojkama. Da li postoji i ove godine neka djevojka koja te može onako zainteresirati, barem u tom druženju i provođenju vremena? Ne postoji, ja se družim sa svima, tako da, ali u tom nekom ljubavnom smislu ne postoji da bi me neko zaintrigirao i tome slično. A barem da provodiš malo više vremena sa nekom djevojkom, da šetate, družite se, jedete, sjedite, razmjenjujete neka iskustva. Nemam potrebu za tim, tako da... Znači, niti ti si šetam, tu na čeki, niti sebi, onako, niti jedem. Nabrusio si pušku u svom grmu i čekaš da se pljen pojavi na meti. Ma nije, nisam ja lovac pa da čekam, tako da... Pratim samo situaciju, gledam kako se šta odvija. Zbog svih lovačkih priči koje si ispričao, možemo to karakterizati kao ozbiljnog lovca. Šalim se. Šta misliš o tom ručku koji se jučer famoznom desio? Onako, vidjeli smo, meni najzanimljivije na klipu bilo kad je onako Marija sređena i sve sjela na provu onog brodića gdje ju je momak vozio sa gliserom, ona onako ide ko sanitarni inspektor, dolazi kao da inspekcija ide, još onako onaj gliser iza, znak policija. Dobro, ona Marija dolazi. Je jučer rekla da je otišla više zbog Miljane tamo i sve ostalo, tako da čuli smo šta su pričali, Marija je rekla šta je govorila i šta je pričala za Anu, za Aninog momka, za Tijanu, za Sinišu, tako da... Pričalo se i nekom kremenku, stamenku, da, ne znam čemu da se sve govorilo, ali dobro. Budalaština da to ne treba da priča Zola, iako je tako, nema potrebe onda priča o tome, tako da... A dobro, reci mi, apropo tog ručka, da li smatraš da je Marija trebala da ode na taj ručak? Što da ne? Iz poštovanja prema tebi i iz nepoštovanja prema Zoli.
Pa što da ne otišla zbog Miljane, nije otišla ni zbog Zvole, ni zbog mene, tako da... Ti se znači ne ljutiš na Mariju Naravno zbog ničega što se... Naravno da ne, nemam da se ljutim, što bi se ljutio. Dobro, a reci mi, kakvi su ti općenito planovi? Znamo da smo ovdje još, eto, ne skoro, nego pola godine, odnosno 6 mjeseci, da naše učešće, kako za koga, ali generalno traje do jula. Tako da velike vremenski period ispred nas, a i kad izađeš iz ove kuće, koji su generalno tvoji planovi? Šta planiraš negdje kad eto sve ako izguraš do samoga kraja i bio s Miljanom, ne bio sa Miljanom, kako god da se izdešava, koji su tvoji planovi neki kad izađeš napolje? No. Vidjeli smo da ti je i porodica poslala pismo, čestitku, da su ti neke poklone poslali. Da li planiraš nekako stupiti u kontakt sa porodicom i naravno sa svojom djecom i sa ostalim članovima? Pa sa svojom djecom, naravno, to se podrazumeva. Sve ostalo ćemo vidjeti kad budem izašao napolje, tako da ništa ne planiramo. Dobro, ali ostavljaš prostora da sa majkom, ocem, sestrama ništa, i svima se možda... Ništa ne planiramo napred, sve zavisi od situacije kad budem izašao napolje, tako da... Ali postoji mogućnost da se možda spusti lopta i da sjedneš onako sa svojom porodicom i porazgovaraš o svemu. Nema tu šta da se spušta lopta, oni znaju šta je moj stav, šta sam ja rekao. Imaš li ti stav, Verice? Naravno da imam, tako da što se toga tiče, oni to sve dobro znaju. Nema tu potrebe nešto da se spušta lopta i sve ostalo, tako da oni sve najbolje znaju. Znači, ne znam, nisi mi nekako odgovorio na pitanje, ali već sam navikao na te tvoje odgovore, misteriozne. Da li ti barem, ajde, prošla zadruga je ostala iza nas, ali sad u ovoj zadruzi, da li vidiš da nekako, da li imaš tu neku, da li si stvorio tu neku, kako bi ti rekao, ne čežnju, grubo je reći čežnju za svojom rođenom djecom, nego tu potrebu, da kad izađeš odavde, više vremena provodiš sa svojim djecom. Ja, Filipe, ja sam rekao o tome, neću da pričam, tako da to... Na to možeš da mi ispituješ 12 sati ovdje, nećeš dobiti odgovor. Ali mislim, vrlo je jednostavno, ne ispitujem to neću. Pa ja ti vrlo jednostavno kažem da ja o tome niti su deo reality, niti hoću da pričam o tome, tako da... Ali ne spominjemo njihova imena ili ih ne uključujemo u reality, samo pitam tebe kakav je plan tvoj. Pa između ostalog to, da li ja hoću, neću, da li volim, ne volim i tome slično, zašto pozdravljam ili ne pozdravljam, tako da na to niko ne može dobiti odgovor. Pa dobro, okej, ajde ne pozdravljati, naravno naglašavati. 12 sati možeš da mi ispituješ, ne možeš da dobiješ odgovor na to. Ne mogu dobiti odgovor, da li ti nakon ove godine... Naravno da ne i naravno da neću odgovoriti na to, možeš da insistiraš koliko god hoćeš, tako da... Pa nije, ne pitan te, nije toliko nešto nezgodno, samo sam htio da dobijem odgovor od tebe da sad imaš dovoljno vremena, čak nisi ni više u ljubavnom odnosu, dovoljno vremena da sumiraš svoje u svojoj glavi i da onako nekako se fokusiraš i na neke stvari koje su jako bitne u tom životu. Da li sada, onako kad vidiš sve što se dešava i ovako kad nisi, jel jednostavno nismo u mogućnosti, kako ti, tako i ja, tako i drugi zadrugari, da budemo u kontaktu sa svojim bližnjima i nismo omogućeni da ih vidimo kad mi želimo i uopće da ih vidimo. Pa da li onako kažeš, jel ja često, evo ovo mi je treće učešće, kažem sam sebi kad dođem ovdje, joj Filipe, koliko ti otac ima godina, majka, tu je sestra, sestrino dijete, izađeš napolje pa više provodiš vremena po kafanama ili sa prijateljima nego s porodicom, ajde ovog puta kad izađem da više vremena budem onako u porodičnom tom ambijentu i da više vremena podarim njima nego možda nekim nebitnijim ljudima u mom životu. Da li tako i ti se sad osjećaš i planiraš da kad izađeš napolje se više posvetiš barem svojoj djeci ako ne svojoj porodici? Pa ja ti kažem to, na takve stvari neću da odgovaram. Ja vrlo dobro znam šta ću i kako ću kad izađem i dok sam ovdje, tako da to je to, dok sam ovdje tu sam. Da li planiraš Siniši i Mariji posvetiti vrijeme kad izađeš napolje i onako malo otići do Niša i... Pa ja mogu da odem bilo gde, ja sam ti rekao 1000 puta, to je samo moja stvar, gde ću ja da vidim šta ću da radim, kome ću da posvetim vreme i sve ostalo, tako da... Mislim da bi bilo najbolje da se ne uvrediš da vrijeme, ozbiljno vrijeme posvetiš na nekoga ko je stručan.
to, da li ja treba da posvećujem na neko stručno lice. Ili možda hođa neki da te... Onaj Karamujić, onaj... Da, možda da odeš, da se zaletiš jedan dan do Karamujića, obavezno odeš do Karamujića, odeš na Ostrog i obaviš nekih još par razgovora sa nekim stručnim licem, jer izgleda da ja nisam dovoljno niti stručan, niti umijem da izvučem od tebe neke normalne i prirodne odgovore. Niko ne može izvući od mene odgovor koji ja ne želim da dam, tako da... Postoji li mogućnost, eto, mogu li dobiti odgovor na ovo pitanje, postoji li mogućnost da se ti Miljana pomirite ukoliko ona završi odnos sa Zolom? Pa i ne postoji mogućnost da se pomirimo, ali da možemo da obavimo razgovor, možemo da. Ukoliko ona bude htjela u tom razgovoru da se pomiri sa tobom? Teško. Teško, ali moguće? Jako teško. Dobro, vidjeli smo ove dve godine 45 puta vašim pomirenjima, puta, da je baš bilo teško da probije tu barijeru, teško. Taj zid koji ti stvoriš. Sad je baš teško. Ok, bebice, ne znam više šta bi te pitao, jer vrlo si oskudan što se tiče tih nekih odgovora. Jako je teško izvući s tebe nešto što mislim da i nije toliko, kako bi ti rekao, pitam te sve neka pitanja koja su neka i vezana za reality, neka za tvoj život, koja su onako, po defaultu bi mogao da odgovoriš na njih i onako iz rukava da i meni i gledaocima i zadrugarima daš do znanja kako stvari stoje što se tiče relacije tebe, porodice, tebe, djece, tebe, Miljane, tebe, Marije i svega. Što se tiče relacije moje porodice, moje djece i mene, na to neću da odgovaram, niti su deo reality, niti bilo što. A evo, dobro, možemo o dijelu reality, a pričat o ljudima koji su dio reality, a to su Marija i Miljana. Da li misliš i smatraš da trebaš da nastaviš svoj odnos i kontakt sa Marijom ukoliko više nisi sa njezinom kćerkom? Da li misliš da je normalno, ok, da je ostanu ljudi korektni? Pa naravno, niti smo se mi svađali, niti smo nešto radili. Da li hoću ti reći, ne znam, sad ja da sam recimo karikiram u Crikvenici i sad budem godinu, dve, tri sa nekom djevojkom i u ok odnosima sam sa njezinom porodicom. Kada raskinemo, normalno je da kad vidim ljude u gradu, da ih pozdravim, dam ruku, negdje u lokalu pošaljem piće ukoliko ih sretnem. A nije baš normalno da ostanem jako, kako bi ti rekao, u nekom, ne mogu reći prisnom, ali ajmo reći prijateljskom odnosu sa ljudima. Eto, bila je situacija prošle godine vezana za Dejana i kad je raskinuo brak i to automatski je raskinuo i taj neki odnos sa porodicom od te djevojke s kojom je bio u braku. Mislim, ja sam da je to što normalne mi stvari. Miljaninim sestrama, niti sam se svađao, niti imam neki problem. Što znam, ne bi sad da uđu Miljana i Zola zaista u taj brak o kojem se priča i sad dođu da posjete Miljanine roditelje u Niš, a ono ti sjediš u Nišu. Pa najbolje, pa ne bi to tako ni bilo nikada, tako da... Imam osjećaj da je od Miljane kako tako se ocijepiš, ali od Marije nikako. Da, bar ako nema Miljane tu, da ti je barem potrebna Marija, da je tu negdje. Jer ja vidim koliko ti vidim danas, kad je došao taj badnji ručak koji nam je omogućila produkcija, hvala na tome, da si ti prvo uzeo činicu i stavio unutra malo ribe i svega za Mariju i zapakovo, pa si onda jeo ti. Nije za Mariju, nego šta pići za Miljanu i za Mariju, tako da... A ti si i za Miljanu. Tako je, da. Znači ti sada za bivšu djevojku... koja ima momka, ostalog, tako da li misliš da je to normalno? Pa možda nije. Da li misliš da ja i sad, ne daj Bože, ja i Aleksandra raskinemo i ona nađe momka, a ja onako kad je neko slavlje natrpan malo hrane i to, da ona ima da pojede? Pa što da ne? Što ne bi od... Misliš da su to normalne stvari? Pa možda je nenormalno. Jel bi ti bilo normalno da tvoja žena ti pošalje sad ovdje poklon, parfem neki ili ručak ili nešto? Ili da dođe ovdje kao učesnik i da... se druži sa, ne znam, Miljanom, da... No, što se mene tiče, moja bivša žena možda bude tu, ja nemam nikakav problem s time, tako da... A bi ti bilo normalno da radi stvari koje radiš ti? Bilo s kim? To nemam pojma, ne znam. Što da ne? Što da ne? Pa što nisi malo i za Zolu učenicu onako odvojio? Ma njemu ne bi dao vodu da pije, a ne... Mogu si barem kikirike odvojiti za Zolu da ga bo zub zabol. Da je bilo pivo, pa i da razmislim za njega, on za alkoholičara, alkohol samo. Dobro, znači Zola je alkoholičar po tome. Pa nego šta je? Pa dobro, Zola je pio zajedno sa Miljanom i Marijom, da li su i one alkoholičarke? Pa nisu, on pije konstantno. One nisu, ali one jesu. Tako je. Dobro. Dobro, bebice, ne znam, mislim, ne znam da li ima smisla da dalje nastavljamo ovaj razgovor. Hvala ti puno što si bio
gost u mom radiju. Nadam se da ti je drago što si bio eto u prvoj emisiji mojoj u 2023. godini. Ukoliko imaš nešto da se obratiš bilo kome, evo imaš sada priliku. Nemam da se obraćam nikome, tako da bilo je lepo, Filipe. To ti je to. To je to. To ti je to. Hvala ti puno, bebice. Eto. Ideš kod zubara. Evo ga, stigao je. Jel mogu ja 2 minuta? Naravno, može. Kako ne? E, Filipe, evo, prvo da ti čestam povratak na svoje radno mesto. Hvala puno. Ja bih volio da imam ovakav, brate, ovaj plakat.